prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje? Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko? I leptiri i zrikati, i vrati su me pričati, i djaci su me pričati, i seljaci me pričati. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričaci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. Da li vam se dogodilo da nekog dana budete posebno lepo raspoloženi? Da ste zadovoljni sobom, svojim životom, ljudima oko vas, prirodom? Meni se to dogodilo. Baš danas. Evo sad. Zato sam se i obukla lepo. Našla mesto u polju koje mi se dopada. Sedim i mislim na lepe stvari. Naročito na sunce. Velika, topla zvezda kojoj svi mi ljudi sa zemlje dugujemo život. I najstariji narodi su slavili sunce kao vrhovnog boga. U staroj Grčkoj bio je to Helios, bog sunca, koji svakog jutra na zlatnim kočijama sa četiri vatrena konja izranja iz mora i daruje svim ostalim bogovima i ljudima dnevnu svetlost. Ceo dan putuje po nebu, a uveče na zapadu stiže u svoju zlatnu sjajnu palatu. Zašto ne biste došli i vi u nepričavu? Ili bilo koje selo, sva su lepa, jer će svuda da vas greje pravo sunce. Dođite da čujete kako seljaci govore o suncu. Kad će da ogreje sirotinska furuna? Kad će da grane, to jest sunce? Upekla zvezda, bije jara. Osjećaš li kako žari, pali, kako greje? Kako podgrev, kako miluje svojim toplim zracima. Dođite da vidite kako se raduju seljaci, kako mu se toplo zahvaljuju očima ili osmehom. Dođite da se i vi radujete i da se lepo osjećate. Jeste li vi kao dete imali neku svoju životinju, psa, mačku, kanarinicu, nešto? Niste imali? E, ja sam imala. Nećete pogoditi. Imala sam jare. Bilo je to u trećem razredu. I na završetku školske godine moj ujak sa sela pokloni mi jare. Šareno, brown-belo od one brdske rase. Zvala sam ga Peca. Zato što je on bio budući jarac. Slušajte, ko nije imao jare, taj ne zna koliko je to jedna umiljata i vesela životinja. Kad se s njim združite, prati vas kao pas, suda ide za vama, kod drugarice, u čaršiju, na reku. Vi mu nešto pričate, on sluša ili ne sluša, nije bitno. Bitno da vas ne smeta u brbljanju. Samo ponekad mekić. Ja ne znam šta sve nisam radila s tim jaretom. Okačila sam mu zvonce oko vrata, pa sam uvezivala nekakve mašnice. Pa sam ga češljala mojim češljem. Znate, nikada kasnije u životu nisam videla tako lepu nasmejanu njuškicu.
Vaša Jare Peca umeo je da se smeje. Da, mnogi ne veruju. A Peca se zaista meni smejao. Pa zato se ja tako rado i sećam toga raspusta. I tog mog drugara Peci. E, onda je došao septembar. Počela je školska godina i jednoga dana kad sam se vratila iz škole, ta šupica u kojoj je Peca živeo bila je prazna. Vratili su moje Jare natrag u selo. Plakala sam kao kiša. Zato što je Peca bio samo moje Jare. I on se meni smejao. Mnogo sam volela tog Pecu. Ne kaže se badava. Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. A i opet došli u ne pričamo. Ako, tako i treba. Neka ste. Nego te pitam, jeste vidili nekad ovakvu testeru? Pa niste, da bobe da niste. Kad ti je nisu vidili ni otac ti ni ujak. A, evo vidiš. Ovaka testera ima prvo drveni ram, jači. Da mogu tri jaka čoveka da povuku. Vidiš? E sad, u ramu ima ova testera koja se zove platna. Ona je dole pričvršćena, a gore može se zategne. Kad radiš, zategne se. Kad ne radiš, otpusti se. Razumeš? E sad vidiš, ova testera se zove testera za rastrugivanje japije. Taka je stvar. Dobro, o tome ćemo posle, nego aj sad vi pone pričaju i malo vidite šta još ima, a ja ću posle da vam opričam. Evo nekoliko reči iz nepričave koje ne znače ono što biste odmah pomislili. Naprimjer, banket. Banket nije nikakva svečanost, već mesto u njivi gde seljaci seku ciglu. Tu je slažu da se prosuši pre pečenja. U jednom banketu cigala ima ih i po nekoliko hiljada. Ili, na primjer, reč doziranje. To nije nikakva doza, mera nečega, već osiguravanje useva ili stoke kod doza ili osiguravajućeg zavoda. Ili, na primjer, osiguranje. Ta reč ne znači da je nešto osigurano kod doza, već da je posle kupoprodaje njiva, livada ili šuma preneta u opštinskim knjigama na novog vlasnika. Evo vidiš, došli mi komšije, treba da rastrugivam ovaj trupac. Hoću napravim malo letava, malo stubića, malo daščica da opravim šup. E sad, pazi ovam. Ajde popijemo prvo. Daj. Gledaj sad. Ovdje je testera, vidiš? Sad ja vučem gore, oni dole. Ja opet gore, oni dole. I tako to. Neću da kažem, lakše je kad imaš motorni bansek. Ali gde si mogao da nađeš motor ili struju pre 30-40 godina? Pa i ranije. A seljaku je potrebna japija, mislim, drvena građa. I za kuću, i za razne te zgradice, i za sve. Ajde, nepričarci! Neću da kažem, ima dole kod Jelinić motorna testera. Ali eto mi, iako se znojimo i leba nismo jeli od jutra, hoćemo da vam pokažemo iz prijateljstva kako je nekad bilo. Ajde, nepričarci! Ajde. U nepričavi smo učili mnogo lepih reči. Sada ćemo neke da čujemo. Naprimjer, reč sićan. To je nešto neveliko, malo, malecko, ali još manje i još sitnije. Jednom reči sićano. Seljaci često kažu, u oko da ga staviš ne bi škodilo. Toliko je malo. Znači neznatno. Nije. Neznatno, to je dete koje ništa ne zna. Ili neznatna žena. Žena koja nije išla nikad u školu, koja ne zna da piše, koja ne zna da računa. Ili neznatan starac. To je deda koji je jako, jako ostario i ne može više ništa da radi. A šta je sve sićano? Učiteljica, ima sićanih slavulja.
A gde? U Zmajevoj pesmi. Tačno. Tiho, moj Desićani, slavuj. Tako? Jes. A druga lepa reč je narod. Seljak kaže, imam šestoro naroda. Što znači da u kući ima šest članova. Kaže se, jedan čovek, dva čoveka, tri čoveka, četiri čoveka, a pet... Kaže se petoro ljudi. E, to je u gramatici. U nepričavi se kaže četiri čoveka, a petoro naroda. Narod, to je ono što se rodilo, nije se kotilo, nije se oštenilo, izleglo, nego ga majka rodila. Dojila, gajila, čuvala i stvorila od njega čoveka. A kada se skupe u porodicu i društvo, onda je to narod. Ko sve ovo zapamti, vodim ga na ringišpil kad bude vašar na Ubu. Ja. Lepa reč je sićano. To je mnogo manje od najmanjeg. Jedva vidljivo i toliko sitno u oko da ga staviš. Ne bi škodilo. Slušaj! Ona naša učiteljica jezda je dobila pivo, u redu stvar. Samo bi volio ja da vidim ovdje, da se malo pitamo o vodenici. Da li ona zna šta je vodenica? Sad ću ja da vam opričam sve o vodenici, šta ima unutra i napolju. Pre svega samo ime kaže, mora da bude voda, čim je vodenica, tako? E sad, kako ona radi? Skrenemo vodu na žljebove. I voda kako juri, udara dole u ono kolo, u točkove, ali ne u kolo, nego u pereta. Mora da bude tačno 12 pereta. E sad, na svakom kolu ima vreteno koje ide gor, a gore na vretenu nalazi se vodenički točak. E sad, da vidiš šta je ljudski mozak smislio, dođi unutra. E, sad ćemo komšija Miloš i ja da vam pokažemo kako radi vodenica, on je vodenič. Zaustavi. Kuro se sipa gore u koš, zaspe Miloš. Iz koša pada u ovo dole koje se zove korpa. Iz korpe, pravo između kamenova, tu se melje, samleveno brašno pada ovdje sanduk koji se zove mučan. Ovaj gornji kamen koji se okreće, on je vezan za vitlo, a ovaj donji stoji. E sad, ova fina spravica koju vidite tamo, to je čeketalo. Ona služi za to da reguliš, da ne može više od 2-3 zrna da padne između kamenova. Puštaj vodu. A najveselija stvar u vodenici, to ti je ovo čeketalo. Jel ga čuješ? Voda tutni, kamen bruji, a ono ko neki instrument, samo čak. A ranije dok smo bili nekulturni, znaš, onda kad recimo dete ne može da progovori, onda baba ili ove tetke što se tu muvaju okolo, dođu u vodenicu pa pored čeketala naprave neki kolačić. I to dete pojede i onda govori ko navijeno. Nemoj u mene da gledaš. Ja tih kolača nisam jeo. Ja sam progovorio prirodnim putem, od kad znam za sebe. Vodeničar je deco ceo, od uveta do peta beo. Star je ali jak i zdrav ko dren, i može džak da digne za tren. Poznaje svakog vrapca senicu i svaki listo drti na vetru.
Sunčar voli Vodenicu kao svoju rođenu sestru. Tu gde žaba krekeće i šumore vlati, čeketalo čekeće, a žrvanj ga prati. Beli starac sedne na klupu koja se blizu koša nalazi, a tu goviri kroz jednu rupu i gleda kako sunce zalazi. Tu gde žaba krekeće i šumore vlati, čeketalo čekeće, a žrvanj ga prati. Evo, kupio sam malo vanile za vezivanje loze. Jer znaš kako je, ako lastare ne vežeš na vreme, polomit će vetar. A onda džabi si radio vinograd. Greota je da propadne toliko grožđe. A dobro, sad to nije važno. Vidi, ovde u nedrima imam nešto. Nećeš pogoditi u životu šta je. Nemoj da se domišljaš, džabe. Pa sad. Op, kompas. Što si ti, komšija, neki smešan čovjek? Što? Šta će ti taj kompas? Ma ne treba mi ni uludilo. Što ga onda kupi? Gde ja kupio? Našao sam ga tu, kod dalekovode, onda zaboravili geometri. Što ga onda vučeš po nedrima? Vidiš, ima ovu kazaljku i neka slova okolo, kažu, pokazuje strane sveta. Pa naravno da pokazuje. Pokazuje, može biti, samo ja se u te ceremonije ne razumem. Meni dosta zvezde. Nego ima ogledalce, zato ga nosim. Da se u svakom trenutku ogledaš, je li tako? Ma ja, ne gledam jeste, se ja. Jeste, tako je. Nego, ako je potrebito, neka se nađe. Tude u nedrima. Leba i vode ne traži. Kada neko strelja očima i stegne zube, znači da nekom preti. Ovako. Kada zatvorimo oči, namrštimo se, pa okrenemo glavu, onda je to neko učinio nešto ružno, ovako. Kada se namigne na jedno oko i malo nakrivi glava, znači da nekom ne verujemo, ovako. A jest. Kada oborimo pogled, onda to znači da se nečega stidimo, ovako. A kada nekom bliskom nešto kao nećemo da damo, onda stavimo prst na donji kapak, povučemo malo dole i kažemo mac, evo ovako, mac. Koje oči najbolje vide? Noću najbolje vide zelene oči, plave malo slabije, a najslabije crne oči, zato što su crne, a i noć je mračna. Dva su oka ko dva ogledalca, one đačke duše svakog malca. Što god srce zakuca duboko, to nam kaže tvoje malo oko. Svako je oko, duboko i široko. Oko je tajna, mala ali sjajna. Svako je oko, duboko i široko. Tvoje i tuga pane, iz tvoga oka čak i suza kane. Oko ume još i strah da seje, da namigne i da se smeje. Svako je oko, duboko i široko. Oko je tajna, mala ali sjajna. Svako je oko, duboko i široko. Oko je tajna, mala ali sjajna. Svako je oko, duboko i široko. Oko je tajna, mala ali sjajna. Svako je oko, duboko i široko. Oko je tajna, mala ali sjajna. Vidite li kako je livada
lepa, kako je divna, čarobna, fantastična. Kao šareni ćilim od raznobojnog cveća. Šta ima u poljima u januaru? Nema ništa, samo sneg. A negde u šumi, u zaklonu, probija se glavom visibaba. Visibaba bele boje. A poslednje dolazi nam kukurek. Takođe, na šumskom proplanku. Učiteljice, a majčina dušica? Ne znate kako je nastala cvet majčina dušica? Pa, bilo je to davno u nekom zabačenom kraju. Jednoj devojčici je umrla majka. Sirotica je onda otišla na grob i tužno plakala. Suze su bile tople i iskrene. Onda je od tih njenih suza nikla sitna i neugledna, ali mirišljava i lekovita majčina dušica. Najmirišljavije poljsko cveće. Da li je to bilo stvarno? Pa sad ne znam, ali ako je priča koju je narod stvorio lepa, zašto mi ne bismo poverovali da je tako i bilo? Je li tako? Pa jes. Večera ćemo pastirsku kajdan. Tako. Turi more, turi više kajmaka i to. Nemoj da žališ za komšiju, treba da krećim sutra. Stavila sam malo slanine, stavila sam malo brašna. Tako. Sada ću da stavim kajmaka. Tako da vam. Tako. Pa ću da stavim jedno 6 jaja. Fino, odlično. Treba da se soli i da se zaljuti, znaš. Dobro, stavit ću malo bibera, ali da ne bude mnogo ljuto, da posle možemo da sviramo i pevamo. E pa na zdravlje, komši. Hoćeš li malo vina? Živjela, hvala, ne. Hvala. Što, ne piješ više? Ma kako ne bijem, popio bih guju, nego bijem nekcije zbog nazeba, znaš. Nego mislim, možda bi bolje bilo da u nedelju, znaš, odemo na vašar u Pašinu Ravan, onda tamo da se vozimo na onom ringišpilu, znaš, i posle da se slikamo kod fotografa, onako, mislim, prijateljski za uspomenu, a? Pa nemaš, komši. Završena školska godina, idem na ferije. Znači, ja da ide, sam da ide na vaš. Dobro. Nego, hajde da mi odsviramo našu poslednju pesmu. Važi, komšija. Ajde, važi. Ajde, idemo, Bela Rado. Ajde, idemo, Bela Rado, dole do Morave.
Ja. U čudesnom selu ne pričali.